Sveti Jovan Zlatousti, pouke za svaki dan u godini. Blagodariti Bogu i za dobro i za nevolju. 24. novembar, 7. decembar. Sveta velikomučenica Ekaterina. Želiš li da znaš kako treba iskazivati blagodarnost Bogu? Blagodariti Bogu znači ispovedati svoja sagrešenja. Onaj koji ispoveda svoje grehe time pokazuje da je svestan svoje krivice za bezbrojna sagrešenja za koje je zaslužio da bude kažnjen. Takav čovjek najbolje blagodari Bogu. Desilo ti se nešto dobro, blagodari Bogu i dobro će se produžiti. Desilo ti se nešto rđavo, blagodari Bogu i nevolja će se prekratiti. Blagodarit ćemo Bogu i za zemaljska dobra, ali mnogo više za duhovna. Bog želi da steknemo duhovna dobra i zato nam daruje i zemaljska da bi preko njih privukao i vaspitao nesavršene duše koje su još uvek snažno vezane za ovaj svet. Onaj koji ne vidi sunce živeće životom slepca, znajući za sunce isključivo po čuvenju, a duše koje su lišene svetlosti bogopoznanja mrtve su, iako sebe smatraju živima. Reč Božja je istočnik svetlosti, budući da je prepuna svetlosti i da istače svetlost. Reč Božja prosvetljuje i ozaruje duše vernih. Bili bismo potpuno blaženi kada bismo za Boga činili makar onoliko koliko činimo za ljude iz sujete, straha ili uvažavanja. Kao što je nemoguće da vatra gori u vodi, tako je nemoguće da bude pokajanja bez posta. Bog ovenčava onoga koji se nada isto kao što ovenčava i onoga ko se trudi, trpi nevolje i podnosi bezbrojna iskušenja.